Očigledno da za boksere nema letnje pauze. Jeste, pa ne znam, to je ipak Evropska unija je tako napravila kalendar, da se od 1. do 10. augusta održava kadetsko prvenstvo Evrope u Banja Luci. Trebalo je da bude u Italiji, pa ne znam zbog čega je došlo do promene, ali nama odgovara zato što je tu bliže. Naš reprezentativac David Manić, koji je šampion države u prvoj kategoriji do uzrasta do 14 godina, kadeti, bio je na pripreme, to jest bili smo zajedno na Palić 10 dana, posle nedelju dana smo bili tu, trenirali i opet smo bili 14 dana na Zlatibor. Posle 5 dana, posle našeg povratka, dobili smo opet poziv da idemo, ali ja nisam bio u mogućnosti, jer to je 21 dan priprema, to su te završne pripreme pred Evropsko prvenstvo, rekao sam, gde David je jedan od najperspektivnijih naših boksera Srbije, jedan dečko koji godinu i po dana nema poraz, pobeđuje u tri uzrasne kategorije i sve one koji su prvaci u težinskim kategorijama, tako da oni razmišljaju da možda ide i u težoj kategoriji da ne bi održavao težinu. Sada trenutno pripreme vodi jedan izuzetno perspektivan trener iz Rusije, Andrej Fetako, koji je bio i prošli put sa nama na Zlatibor, u koga imam izuzetno poverenje i mislim da će naši kadeti napraviti rezultate dobre za srpski boks. Nama sledi sada od 10. augusta počinjemo pripreme, jer od 15. septembra je pojedinačno prvenstvo Srbije za uzrast omladinaca i seniora. Tako da i tu imamo dosta momaka naših, ali zavisit će sve to od finansijske situacije i koliko njih će učestvovati. Što se tiče upravo finansijske situacije, ko finansira i pripreme i ova putovanja? Pripreme finansira Boksački savez Srbije. Tako da naša samo putne troškove klub snosi i normalno džeparac za takmičara, ali vi znate kako je to Zlatibor je izazovan, tako da svakodnevno mora da potroši bar 1000 dinara. Bar 1000 dinara. Tu su deca bogatih ljudi iz Beograda, Vojvodine, gde se svi zajedno druže i onda iziskuju to sredstvo. Tako da, eto, borimo se i ja nešto pružam i roditelji, tako da ipak na neki način bude zadovoljno naše dete, da ne bude da, ako je iz provincije, da se razlikuje od ostalih. Što se tiče ovih snimaka i ovih fotografija, to je sa priprema ili sa nekog takmičenja? Ne, to je bilo sa prvenstva Srbije koje je održano u Prokuplju, gde je David imao tri meča. Prvi je pobedio prekidom, polufinale dobio rezultatom 5-0 i finale 5-0, tako da ubedljiv je bio u svojoj kategoriji. Odskače, opet vam kažem, to je jedan odličan bokser, materijal koji sa 14 godina sparinguje sa seniorima i ravnopravno se nosi s njima, tako da jedna velika budućnost je pred njima ako bude ostao u boksu. Što se tiče njegovih godina, on je još u kadetskoj konkurenciji, do kada je ta starosna granica? On je do kraja godine kadet, posle toga prelazi u juniorskoj konkurenciji, to je uzrasna kategorija do 16 godina, i onda posle omladinac do 18 godina i senior. Šta mu vi savjetujete kad je u pitanju kilaža, da li da pređe u višu kategoriju ili... Pa ne, ja mu savjetujem ako može da održi tu težinu do Evropskog prvenstva, pa posle Evropskog prvenstva može i da penje kilažu, jer ipak sada se promenio način, stil boksa, gde mnogo dugoruki boksuju, tako ako bude otišao u višu kategoriju, možda će dobiti nekog mnogo visokog sa kog je veoma teško i nezgodno boksovati. Tako da ipak mu ja savjetujem da ostane u svojoj kategoriji. Inače, on izvanredno boksuje distancu, poludistancu, borbu izbliza, znači nema tajne uopšte. Mislim, boksuje baš kao pravi zreli borac i jako još uvijek po godinama dete. Pored svih ovih priprema, on trenira i ovde u Pirotu. Jeste, mi smo bili, ja sam, zbog njega su ostali kolege njegovi koji su trenirali tu dok je on bio, ali on je već 7. otišao na Zlatibor,
i onda ja sam raspustio ostale boksere do 10. augusta, dok se ne bude vratio David sa prvenstva Evrope, vidit ću, možda ću ja s njim ići, ali potom, ima niz faktora tu. Očekujemo dobre rezultate i dobre vesti iz Banja Luke. Pa nadamo se, znate šta, u sportu ako ne očekujete i ako se ne nadate, nemoj da se bavite tim sportom. Uvijek postoji nada i znači sve što može drugi možete i vi, zašto da ne? Nikada ne treba se predati unapred. Evo danas dolaze Litvanci i Crnogorci koji će biti dve nedelje sa našom reprezentacijom. To sve organizuje Nenad Borovčanin, eto, to je čast da sam ja bio trener u omladinskoj reprezentaciji, vodio sam ga i na prvenstvo Evrope, bio izvanredan bokser, on je sada predsednik Boksarskog saveza Srbije i direktor je svih studentskih domova Srbije. Tako da i ove pripreme, sve što organizuje, to je pod njegovom ingerencijom, jer on je ipak direktor te ustanove, Hotel Srbija na Zlatiboru. I eto, to nam je jedna velika stvar, da ne brinemo oko pripreme, ranije smo i to imali muke, da smo se seljakali. Da li je ovo za Davida jedno prvo ovako veliko takmičenje? Jeste, to je prvo takmičenje, nadamo se da će u budućnosti biti još i mnogo većih takmičenja, ali i ovo je veliko takmičenje, biti učesnik Evropskog prvenstva, ja sam bio na 4, moram da kažem da je to jedan divan osjećaj kada je svečano otvaranje i nosi se tabla Srbija, zastava Srbije, a vi idete i predstavljate svoju zemlju. To je nešto neopisivo, mislim, jedan osjećaj koji, eto, ipak kažete, ja svoju zemlju predstavljam.